Minulog vikenda meštani Rakite i aktivisti pokreta Odbranimo reke Stare planine okupili su se u ovom selu. Aktivista pokreta Aleksandar Panić ističe da je investitor krpio cevi za nastavak izgradnje mini hidroelektrane uprkos stavljanju van snage upotrebne dozvole. Investitoru je trenutno jednim postupkom tužilaštva stavljena upotrebna dozvola van snage. Investitor vodi sa Ministarstvom zaštite životne sredine upravni spor. Dok sve to ne bude završeno, on neće pravno moći da smeti da krene u rad i u proizvodnju struje, mada gde živimo i kakvo je vreme, svako radi ko šta hoće, vlasti i zakon retko ko poštuje, ali smo mi tu da podignemo tenziju kad se to desi, jer i dalje smatramo da je ono rešenje ministarstva dobro, da treba izvaditi cevovod, da on nađe neki drugi način i pokaže kako to može da se u takvoj uskoj dolini cevovod protera i da mini hidroelektrana uopšte postoji. Stari, novi problem na Belom polju. Naime, Ministarstvo zaštite životne sredine prihvatilo je studiju uticaja na životnu sredinu preduzeća Biogor na Belom polju. Pokretu Odbranimo reke Stare planine nije stigao odgovor u ovom postupku, kaže Panić. Sa saznanjima koje ne moraju da imaju od Saše Panića, koji nije stručnjak ni za šta, ali kada jedna Dragana Đorđević kaže, koja je viši naučni savjetnik na Institutu za hemiju, da su to najkancerogenije materije i da ako su smeštene u vrhu vodoizvorišta Pirotskog, odnosno sabirnom delu gde prolaze nekoliko potoka, dosta podzemnih voda, u blizini su nekoliko reka, gde se kanalizacija te fabrike izliva u reku i ne znamo kakvo je njeno stanje, posle 40 godina postojanja fabrike Suko, kada je to bilo kako treba, i onda odjednom u februaru mesecu neka tehnička komisija donese zaključak da je sve u redu i da oni mogu da nastave sa radom. Ja se iskreno plašim se za vašu decu, za svoje buduće unuke, za ljude koji ovde žive, koji su mladi, koji treba da žive u Pirotskom polju, šta će da rade pored jedne takve kancerogene bombe. Važno je otvarati nova radna mesta i zaposliti ljude u fabrikama, ali moramo da vodimo računa o životnoj sredini i izmerimo šta nam donosi veću korist, a šta štetu, ističe Panić, dodajući da brojne kompanije koje ugrožavaju životnu sredinu i biodiverzitet niko ne kontroliše. Panić je 14. marta, kada se obeležava Dan reka, održao javni čas učenicima na ušću Gradašničke reke u Nišavu. Kaže da je interesovanje dece o ovoj temi veliko. Pokret Odbranimo reke Stare planine će nastaviti da ukazuje na probleme građana i da se bori za zaštitu životne sredine, iako ne deluje institucionalno.